U susret Međunarodnom danu borbe protiv korupcije raspisan je konkurs za mlade na temu Da li treba da budem hrabar da bih bio pošten? Pitali smo staropazovačke srednjoškolce šta misle o hrabrosti i poštenju i njihovom međusobnom odnosu. Da li je dovoljno biti pošten da bi se učinilo ono za šta verujemo da je ispravno? Više treba biti pošten što se tiče nekih stvari, mislim. Nije bitno sve u hrabrosti, jer ima neke stvari koje su više zaslužne po poštenju nego po hrabrosti. Mislim, treba se izborimo za ono što mislimo. Bitno je biti pošten, pre svega zato što to odlikuje nas kao dobre ljude. E sad, nekada treba izbeći radi situacije kako bi možda bilo nama bolje, a i bolje po okolinu. Jednostavno, možda sadašnji sistem, ono što je uspostavljeno kao poštenje, možda to jednostavno nije tako u principu, možda je nešto drugo poštenje, ali jednostavno treba da se prilagodimo situaciji, to je bar moje mišljenje. Ne treba budemo pošteni prema svim ljudima, zato što to ja mislim, to je moje mišljenje, jer neki ljudi ne zaslužuju to. Mislim da u svakoj situaciji svako od nas treba da iskaže svoje mišljenje i svako treba da ima svoje ja, bez obzira na situaciju i okolnost u kojoj se nalazimo. Isto tako mislim da kada nismo u pravu treba da prećutimo, ali kada imamo svoj stav i kada mislimo da smo u pravu, mislim da treba da guramo do samog kraja. Da li društvo nekad prećuti nepoštenje, a sa druge strane osuđuje one koji progovore? U današnjem društvu da, verovatno, ali nisam imala takvih situacija i iskreno izbjegavam ih zato što ne želim ja prvenstveno da upadam u neki problem, ali postoje takve stvari, sve više. Ne skrivam svoje stavove nikada, bez obzira na to koliko mogu biti drugačiji od ostalih i koliko se razlikuju od sadašnjeg društva jednostavno. Jel postoji onda neko ismevanje ili odbacivanje društva? Pa to je uvek rizik koji nosi biti slobodumen i jednostavno izraziti svoje mišljenje, ali ja se toga ne plašim zato što sam dovoljno siguran u sebe i jednostavno nemam problem sa tim, nemam problem sa samopouzdanjem da ću se bojati. Uvek će se naći neko s kim ću se razumeti i ko će me podržati u tome. Pomenuti konkurs Agencije za borbu protiv korupcije otvoren je do 27. novembra, a tema se može obraditi u literarnom radu ili kratkom filmu. Sudeći po anketi, mladi su vrlo otvoreni i spremni da se izbore za ono što smatraju da je ispravno, zato zašto ne učestvovati?